Napokon smo dočekali i taj trenutak. Posle dugo vremena, preko Kia Concept GT4 Stinger prikazanog u Detroitu 2014. dobili smo na test dugo očekivani najbolji model fabrike Kia. Ne samo što je najbolji, nego je i prvi GT, kao i prvi kupe ove fabrike. Na raspolaganju su nam bili crni i crveni automobil. Ne znamo zašto se Kia za promotivne potrebe odlučila za ove boje, kada nam je lično najatraktivniji model u metalik plavoj. Od koncepta GT4 Stinger zadržano je gotovo sve. Pa tako i ime Stinger, odnosno Žaoka, koje se kod srpskog naroda ne izgovara sa pozitivnim osjećanjima. Ovaj model dug 4830 mm i širok 1870 mm sa međusovinskim rastojanjem od 2905 mm nešto najbolje i u automobilskom smislu najnaprednije što je Kia napravila. Predivan prednji deo sa dobro uklopljenim tigrovim nosem i vazdušnim usisnicima kao kod mlaznih aviona prosto vas izaziva da ga vozite. Bočni izgled je klasičan, dok zadnji deo pomalo podsjeća na Maserati. Prilikom ulaska sedište se pomera u zadnji položaj i omogućava da se udobno smestite. Samo sedišta su udobna i od kvalitetnih materijala, izuzev plastike kojom su obložena u donjem sedalnom delu. Takva plastika je i na vratima i pomalo kvari utisak svega ostalog što je vrhunskog kvaliteta. Zadnja sedišta su takođe korektno napravljena, ali udobno može da se smesti dvoje odraslih, a ne pet kako je deklarisano. Prednja konzola je obložena mekom kvalitetnom sundjerastom plastikom. Sve ostalo što nam je potrebno nalazi se na dohvat ruke. Kombinovana instrument tabla je dosta pregledna i funkcionalna. Startovali smo motor i već smo bili oduševljeni. Počelo je. Motor je pravi biser i već nam se više svide od audiovog TFSI agregata. Ubrzanja su bila na zavidnom nivou, fabričkih 4,9 sekundi do 100 km na čas. Upravljivost i kočenje odlični. Ovaj agregat je odlično uparen sa osmostepenim automatskim menjačem, čiji prelasci iz stepena u stepen su gotovo neprimetni. Osećali smo snagu i brzinu i sve je bilo odlično. Zahvaljujući električnom servu koji je postavljen na glavi upravljača, mogli smo bez mnogo napora da kontrolišemo auto. Toliko dobro da smo naterali gume da pevaju, a auto se i dalje ponašao bez otkačinjanja u krivinama. Zasluga pripada i dobrom vešanju, napred McPherson, pozadi Multilink, kao i pogonu na sve točkove. Dobroj stabilnosti doprineli su i točkovi od 19 cola. Testirali smo Stingera i na izbjegavanje prepreka ili pešaka i tu se FCV, odnosno Forward Collision Warning, odlično pokazao. Kada je krenula u proizvodnju svog prvog Gran Turismo automobila, Kia je, pored najjačeg 3,3 biturbo motora, ponudila i manje atraktivne varijante u vidu dvolitarskog benzinskog i 2,2 litarskog dizel motora. Imali smo mogućnost da testiramo i dizel varijantu od 2,2 litra u GT Line izvedbi. Automobil je u osnovi identičan, Karoserija je ista, enterijer takođe, ogibljenje napred McPherson sa gasnim amortizerima, pozadi nezavisni Multilink sa gasnim amortizerima. Međutim, u odnosu na najjaču verziju, prednji diskovi su manji, 320 mm ventilirajući, zadnji su 315 i obični su, nisu ventilirajući. Naravno, nisu ni Brembo kao kod najjače verzije takođe i 17-inčne aluminijumske felne, dok su u najjačoj verziji 19 inča. To je pravilno jer manje je snage, manje je i maksimalna brzina, 230 km na čas, pa je normalno da su i ove komponente slabije. Ali sledi jedno iznenađenje u vidu toga da Kia, koliko znamo, prvi put koristi pogon samo na zadnje točkove. Valjda zbog toga što većina GT automobila ima pogon na zadnje točkove. Krenuli smo. Motor nije previše bučan, iako je to stari, dobro poznati Kia 2.2 diesel koji nam je poznati iz Sorenta. Odličan obrtni moment od 440 Nm koji počinje već od 1750 obrtaja u minutu daje prilično dobra ubrzanja. Baš dobra ovaj model koji je težak 1778 kg ubrzava do 100 km na čas za samo 7,6 sekundi. Automatski osmostepeni menjač nije baš najbolje uskleđen sa dizel motorom, pa su prelasci i stepena u stepen sa pauzom i malo bučniji u najjačoj benzinskoj 3.3 izvedbi, to je bila pesma. Naravno da sam bio pod utiskom najjače verzije, jer sam je neposredno pre dizel varijante vozio. Ubrzanja su, za primer, kočenje solidno, dok je ležanje u krivinama stabilno. I ovde smo naterali gume da pevaju, ali sa dosta više opreza. Naime, upravljanje je teže nego kod verzije 4x4, što me nije mnogo iznenadilo. Ali očekivao sam malo bolju upravljivost i lakšu kontrolu. Sigurno je uticalo i to što je motor napred, a pogonski točkovi na zadnjoj osovini. Ako ne tražite previše, sve je pod kontrolom. Međutim, ovo je GT automobil, pa je normalno da imate i veće zahteve. Da napomenemo da je bezbednost i posvećeno mnogo pažnje, pa tako ovaj model ima sedam vazdušnih jastuka. Mogu da kažem, ima tu dosta pomagala, ali me je posebno obradovao jedan. Naime, Stinger je prvi u Kiji dobio sistem DAV, Driver Attention Warning, koji ima za cilj da spreči dekoncentrisanu i pospanu vožnju zvučnim signalima upozorenja. O ogromnom broju nesreća u svetu se desi iz ovog razloga, odnosno zbog premora i pospanosti. Mislim da bi zakonski trebalo uvesti ovaj sistem u svako proizvedeno vozilo. Kija već dugoročno razmišlja i brine o svojim kupcima još jedan važan detalj koji se tiče bezbednosti. Sama Stingerova karoserija napravljena je od čelika visoke tvrdoće. Dok pojedini proizvođači upravo štede na čeliku, Kia je odlučila da to bude jedan od najskupljih. Bravo! Sa ovakvom bezbednošću i količinom pomagala, kao i pouzdanim dizel motorom, ovaj GT automobil može vam poslužiti i za putovanja na veće razdaljine.